Hajde smo da vam kažemo s kojim bismo youtuberom bile u vezi, a s kojim ne. Meni je ovdje sladak. Ovi čovjek je izuzetno ružan, ali... Malo je ružan. Pes. Mi je sladak. Pes. Živižan. Ona je... Zdravo svima, ja sam Anđela. Ja sam Nađa. I dobrodošli u naš novi video. I danas ljudi radimo... Nije clickbait, nije, nije. Mi ćemo da vam kažemo, stvarno ćemo da vam kažemo s kojim bismo youtuberom bile u vezi, a s kojim ne. Tako je, u svakom slučaju ova igra možda je više znate kao Smash or Pass. Smash je kao da bio bi sa tom osobom, a Pass je kao ne, ne bi. Tako da mi ćemo pričati o youtuberima ovoga puta. I ovako da ih gricnemo kao jabuku. Jedva je čekala da uradi ovo. Jedva je čekala. Ja sam čekala da gricnem jabuku. U svakom slučaju imamo 15 youtubera i youtubera nam je izabrao ko? Alice! Samo što vi ne vidite one tu iza. Te kuku, ali tamo. Eto je. Alice je tu, za one koji ne znaju ko je Alice, ona je moja drugarica iz Cambridge-a koja je došla kod mene. Tako da, ljudi, krenimo sa youtuberima. To me je Nađa prankovala, ako niste znali da je nestala ta devojčica. Ja sam se odsekala i žela pogledat kad ko nije video obavezno. Prva osoba koja će vam pričati je PewDiePie, najpoznati youtuber sveta. Tako da, imamo sliku i po ovoj strici je saladak. Okej. Ali. Ali ja sam videla neke videe gdje ima bradu, gdje je ne znam nija kakav. Samo nije bio lep, ali ja bi na ovoj slici rekla ok, ali pošto znam kako izgleda u svojim videima i kako je zapravo grozan, tako da pes. Meni ova slika sam, s obzirom da ga ja ne pratim, pa nije ga pratim, samo da vam kažemo, mi skoro nijednog od ovih youtubera ne pratimo i zato ne bi da se ljutite jer mi ne znamo kakvi su oni, ako ih vi možda volite, obožavate. Mi ovdje pričamo o našim ukusima, ne o njegovom ponašanju, nego po izgled. Tako da, ovo je meni smash. Šižu? Stvarno? Stvarno. Okej. Ajdemo. Sljedeća osoba je Casper Lee. O, Casper Lee. Casper, duh, Casper. Ne znam. Mnogo je iskrivljeno. Čekaj da vidimo. Meni je ovdje sladak. Ne znam kako vide radnici bilo što. Ali... Pes. Malo je čudan. Meni ne, niko ne kaže rasa. Peš. Pes. Meni je smeš. Peš. Sljedeća osoba je Marcus Butler. Marcus? Pes. What? Skriš to, what? What? Ne, pes, definitivno pes. Ovo je pa majčica, kao da ga neka tigica, ako... Kosa, užas, brada, užas. Pa da, po meni da je ovo stari. Lepi su mu oči. Meni kao da ima neke burice na čelo. Da, vidim koliki su mu potrošnici. Pa meni da je onako kao malo stari, ne znam. Stari čovječić. Pa nije mi ružan, nije mi ružan, majke mi. Tebi ovo smeš? Pa ne bih bila s njim. Ali, u stvari, treba nam da li neko lijep ili da li bih bila s njim? Da li bih bila s njim? Da li bih bila s njim. Sljedeća osoba je Jim Chapman. Iće li na Harry Potter? Ne, šalim se. Na Harry Potter, a zašto je lupa, majke ti? No, šalim se. Ne, mi ne hvali. Pes. Pes. Ova osoba se zove Joe Weller. Šta mu je ovo ovdje? Ovdje ima neku belu tačku. Ali... Pes. Pegice, ja to mrzim. Ja volim pegice. Ja imam pegice, ja mrzim pegice na nekom i mrzim pegice na sebi. Sve mi mrzim na nekom, više mrzim na sebi, ali jedan mi je... Pes. Aj, mladež me. Mladež. Imam mladež. Svašta, Anđela, Bože. Logan Paul.
Kao iz Twilight, on je... A, ne, meni on, znači njegova kosa je u svakom božijem trenutku kao da ga je drnula struja. Evo što je ovako dlanka pa užasna, a ako imam oko bradu... Oko? I mnogo čudno. Ne, pes. La rentrée c'est carré. Ali je kosa. Kockasta brada. Ne, odbri. Mislim, ne znam šta radi ovako na YouTube-u i sve, nećemo to, to ne ocenjujemo uopšte, ali ovako po izgledu mi nije lepo. Meni samo oči su lepe, ali ovako bez. Casey Owen Neistat. Ovako. Ovaj čovjek je izuzetno ružan, ali... Ali ne, mojmo da pohvalimo njegov rad, njegove vlogove su toliko interesantni. Da, vlogove su toliko interesantni da to nije normalno, ali on izuzetno ružan čovjek. Pa dobro, ja da mislim. I mi sad, ja mislim iskreno da bi bio s nekim da lepota uopšte nije presudna, to iskreno mislim. Ali s obzirom da je video takvog karaktera da treba da... Ja mislim da je lepota jako bitna. Jer ako ti se osoba ne svidi, a sad zavisi šta je tebi lepo, a meni stvarno lepota mislim da je jako bitna zato što... Mislim da svi imaju drugače kriterije za lepotu. Ti, da. Ti osobu kada upoznaš, ono što ti privuče je njegova lepota. Jer onda kad pričaš sa osobom, privuče ti i karakter ili te odbije. Ne znam. Meni nije važno da me privuče istog trenutka, meni... Ne, može i posle da ti bude lijepa osoba, ne mora istog trenutka. Ne. Ali meni je bitno, ja ne bi mogla budem s takvom osobom koja mi nije lijepa, a koja mi je ovako interesantna. Pa meni samim tim što ja mislim da je ta osoba iznutra lijepa, ona meni postane lijepa. Ja sam svesna da ona možda nije najlepša, ali meni stvarno lijepota nije presudna. Važno mi je da neko bude... interesantan, zanimljiv, dobar, smješan i tako to. E, sljedeća osoba je KCI. Nismo ni odgovorile. Pes. KCI ima jako velika usta, moram da kažem. Kao moja mala. Mali mi se svidio. Izravo nije mi lep. Ne, postoje mnogo lepši crnci, mislim, ja vam je ovdje živo s crncima. Ali zove jednog jako lepog druga, moram da vam kažem. Ali ono nije ovo nije. Pa ja stvarno srećem crnce, često u ovdje u Francusku imam toliko puno njih. Da. Da sam se ja prosto navikla kako oni izgledaju, nisu mi svi isti, kao što su mi primjer u početku kad sam se dosadila, svi mi bili isti. I meni isti. Ja sad primećujem koji je crnac lep, koji nije lep, ovo i meni stvarno nije nešto lep. Nije, pes. Imam toliko lepše druga. Sljedeće osobe su Dawn Twins. Oh my god, kog ćeš ti, kog ću ja? Ja ću ovog lijevo. A ja ću, a ne, ovo mi nešto klonam vrgoće, nešto li desno. Ne, ja ću vam gledam. Ja ću desno. Oni su isti, znači kako ćemo da je razlika, moram nositi kačket stavno. Da. Ne, ovo ima zadnji prvenčić. Imala sam drugače oči, ovo je malo sitnije, ovo je malo fukinje. Ovo je nekako malo bezobrazan. A vidi kako si mnogo ovdje oko mene. Hodi ih neko udari ili moći se skrivao. Ajmo dalje. Svaki su. Gabriel, kom te smeš, moj život. Učkat ćemo ga. Kao jabuku. Definitivno. Zato što je Gabriel život moj. Verujte mi, stvarno mnogo lijepo. Ali sad se uženio. Uženio nije, a ima samo ne znam koji... Razvešti se za nas. Ne lupaj, Nađa, nemoj da se razvedi. Nemoj, mnogo su slatki, lepa moja žena, jednostavno lepa. Ali mnogo lepa. Mnogo su mladi, slatki, jao, mnogo lepa. Da. Sljedeća osoba je Elliot Crawford. Nije lepa. Malo čudan. Malo je ružan. Malo više. Nije mi lepa, uopšte. Pes. Mislim, mnogo mi je veliko tijelo za glavu njegovu. Ko neki, ko barvika neka. Ne ko barvika, znaš li ko Ken onaj... A neki malo čudni Ken. Paš glavu, znaš li što si je moja pročupala? Hajde, ajde. Ovo mi je naranđa. Shane Dawson. Evo naranđa, jel riđ? Meni to mnogo slatko. Videla sam neku sliku na Instagramu, svi riđi. Znaš koliko je slatko? Ja volim, ne znam, ljudi to obično ne vole uopšte, a meni se to mnogo... Pozdrav za sve i like ako je neko ima takvu kosu. I pišite nam u komentarima. Da. Pa meni on... Ne znam što je, pijen oko većeno. Kao ti. Ovo je... Casey Barker. Malo su mu veliki okus mušina. Dumbo!
to dete. Ali ovako je sladak. Ali meni zbog ušiju pes. Ne. Obično su futbaleri mnogo lepši. Anđela, a youtuberi? Pa što ima dete? Šalim se, možda s njima nešto za futbol. Možda. Dobro, pa ne znam samo ko je, nemoj za mene. Struja proizva 200-300 volti. Mike Fox. Ljudi, ja moj. To se ne mi desi. Ne znam sve. Boj, debeli, debili pes, sad te zakažem smer. Ne ti reč, ne rast. Ne, ne, meni više liči na ono. Ja ga zove. Oh my god, elitni odredi. Ne. Kako se zove? Relja, na relji mi liči. Ne, relja, lepši nego kad bi. Pa bez kose. Ne. Meni na relji liči. Ne. Da. Pes, definitely. Pes. Slučaj, i zadnja osoba je... The burnt... Ostanja osoba je... The burnt chip. So cute. Lunet. Lunet, kako se kaže, glasses. Glasses. Si pesao? Si. Malo je pričao srpski, malo je pričao engleski, malo je pričao baš... Kratko. Htjela da reći španski, kako se španski kaže u naoči? Ja znam. Gafas! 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 E, pa on je sladak nekako. Ja da nije moj tipa mi je sladak. Pes. A što sladak je nekako? A usta ne volim tako iskada. Pes. A nekako sam u oči. Pes! Smije se očima. Me... Smije se očima. Ja imam da mi smeš. On nije baš. Pes! Ali mi nije mi ni smeš, a nije mi ni pes. Pa šta ti je, budi ko? Šta? Šta si rekao? On mi je najbitno. Meni je nekako zrindin. Pa dobro. Malo hoću, malo neću kad doću, hoću kad neću onda neću. Pa to sam rekao. To si rekao. Budi ko, to ti je onaj kog zoveš kad doćeš, a kad neću. Pa zavis, ja da je ona pa dobrica. Sve bi me slušao. Ljudi, ako vidite moje modrice, nasilja u porodici, nađa me nasiljava. Što, puti to si rekao, puti to si rekao. Ne, primam injekcije svuda po telu dve nedelje za redom. Strašno ima i ovdje. Imam modrice svuda, na ruke, na noge, zbog noge naravno injekcije. Na ruke, na noge. Na ruke i na noge. Na rukama i na nogama. Znam, zezam se. Ljudi, u svakom slučaju, ako želite da uradimo drugi deo ovog Smash Ali Pass YouTuber edition videa, obavezno pišite u komentarima videe koje hoćete da... YouTuber koje hoćete da ocenjujemo. I lajkujte ovaj video i komentarišite i prijavite se na naš kanal. Volimo vas puno i vidimo se. Ćao!